Dobar dan, evo sam nas ponovo. Pre svega, danas je Veliki petak. Najtužniji praznik, ako se to uopšte može kategorisati kao praznik. To znate, ja ću samo da vas podsjetim pre nego što predstavim naše gosta, ali odmah ćemo tu stvari. Gospodine Miliniću, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli, pre svega nastavljamo priču o tom samo za sekund, da kažemo ovo što svi treba da znamo. Tog dana, tog velikog petka, tog petka, koga vernici nazivaju Isusa Hrista, su iz kuće prvosveštenika Kajafe odveli do rimskog prokuratora Pontija Pilata. Dalje znate šta je bilo. Presudio mu je i raspeli su ga na krst i onda se posle toga dogodilo to čudo i dogodio se opet sutradan, jel tako, odnosno za dan, najsrećniji od svih praznika, najveći od svih praznika, Uskrs ili Vaskrs, kako hoćete. Danas nemojte ništa raditi osim što se farbaju jaja, to svi znamo još od malena. I nećemo da vam u tom smislu remetimo današnji dan. Danas je najtužniji taj dan, na taj način ga obeležavamo i eto, to je to. A sada da sa našim dragim doktorom popričujemo o zdravlju, pre svega, i to je dobra tema za danas. Posle 11 sati nas stižu naši dragi gosti iz radiotelevizije BN iz Bijeljine, Violeta Papić-Stamenković, urednik i voditelj emisije Ništa lično, Svetlana Luković, koja je već stigla gore, jedna je u šminkernici, kao svako žensko. Gde će žensko nego u šminkernicu, je li tako? Urednik i voditelj emisije Sve u tri. I Bojan Belić, urednik i voditelj emisije BN Koktel, kao i emisije Nedeljno popodne BN televizije. To ćemo se družiti od 11 sati. A danas smo se dogovorili da nastavimo priču o našim nekim mogućim tegobama. Bolje da budu moguće, pa da se preventivno nekako spreče, da budu zaista ono aktualne. Ali ako se već nešto tako dogodi, onda treba i valja znati u stvari šta dalje, kako dalje i koliko je sve to važno. Zato je doktor Miljenić tu, da nastavimo tu neku priču. Zacrtali smo tu temu koja se zove danas pankreas. Ja sam spremio neku vrstu animacije. Doktore, možda ne bi bilo loše za početak da nas uvedete u tu priču, da saznamo svi kakav je to organ, kako konačno izgleda. Ovo je animacija, znači ovo je nešto što je nacrtano, animirano, ali u svakom slučaju će poslužiti svrsi. Pa molim za to našu dragu režiju da nam, to je pod brojem nula i nula je broj, pod brojem nula, pustite to polako, a ja bih zamolio doktora da, evo, gledajući, vi to sad prvi gledate ili ste možda vidjeli ovo. Mislim, ima milion takvih sličnih. Evo, gledamo sad. Znači, čovjek... Da, sad pokazuje pankreas. Ovo je pankreas. Zove se još i gušterača u narodu. I liči malo na guštera. Evo ga, tanko crevo. Ono se nalazi obavijen 12-palačnim crevom. Malo ispod jetre. Iza želuca. To je jedan retroperitonilni organ, znači iza creva, dole iza trbušne maramice. Tu se sad vidi i pankreasni kanal, tu se ulivaju u tanko crevo, iza glave pankreasa prolazi i žuč, gore ovo zeleno iz žučne kesice. Ono gore, jel? Jeste. Tako da s jedne strane od ozgoja iz te zelene kese, žučne kese, dolazi žuč, a odavde kroz pankreas prolaze pankreasni sokovi kroz taj njegov glavni kanal i zajedno se izlivaju i žuč i pankreasni sokovi u tanko crevo. Objasnit ćemo posle zašto je to tako, pa žuč izlazi da bi rastvorila masti, odnosno da bi ih usitnila, jer mast ne može da se upije. Pankreasni sokovi ne mogu da deluju tako lako na mast, zato što je mast se drži zajedno kao jedna velika masna kaplja, ogromna. Tako da prvo žuč dođe pa je usitni na hiljade i stotine hiljada sitnih kapljica. I onda pankreasni sokovi na toj velikoj površini onda lakše mogu da deluju. A šta su pankreasni sokovi? Pankreas ima svoju takozvanu egzokrinu i endokrinu sekreciju. I to se sad ovde upravo prikazuje kako prolazi tanko crevo, to što pankreas izluči. Endokrina sekrecija mu je insulin i glukagon. To je zbog metabolizma šećera, o tome ćemo nešto kasnije, to od ovog priču neće biti toliko važno. Ali ono što će biti važno, da, to su ogroman broj enzima pankreasa koji on luči da bi mogao da rastvori svu onu hranu koju mi unesemo. Znači, mi hranu ne možemo upiti u sebe onako kako je pojedemo. Ne može batak da vam uđe u krv, naravno. Joj, neki put mi... Znači, čiji batak? Da, pomislite da je tako. Ali u svakom slučaju, svaka namirnica sastoji se iz svojih sastavnih delova koji su najraznorazniji. Znači, to su takozvani prvo makronutritijenti, znači bjelančevine, pa ugljeni hidrati, pa masti.
A onda tu su i ovi mikronutritijenti, znači hranjivi sastojci koji se nalaze u manjim količinama, to su recimo vitamini, minerali i tako. I sve to ne bi moglo nikako da uđe da nema pankreasa. Znači on je stvarno ekstremno važan, mada ja uvek kad tako gostujem negde razmišljam posle kako reći za nešto da je mnogo važno kad ne postoji organ koji tu ničemu ne služi. Svaki organ u našem telu je zaista ekstremno važan, svaki ima svoj zadatak i oni zajedno čine jednu zaista cijelinu, čak i slepo crevo za koje se dugo mislio da nema nikakve veze, pa ima i pufom mnogo važno. Slepo crevo vam je u stvari nojeva varka, jer služi da kad recimo nastaje proliv zbog neke infekcije, i to ima veze s nekim pankreasom, pa ukratko, recimo kad čovjek dobija proliv zbog neke infekcije, onda bi stolicom se izbacile sve bakterije koje imamo koje su dobre u našem telu i onda bi to bio veliki problem ili mi ne bi mogli da živimo normalno bez naših mikrobioma. Onda se oni sakriju u slepo crevo, ponekad, kao što je nojeva barka bila da od svake vrste se... Da, i onda se sakriju u slepom crevu i tu se sačuvaju. I kad prođe taj haos u crevu, onda one počnu da izlaze i ponovo se obnove i onda bude sve kako treba. Svetli naša lampica, izgleda da je proradila. Ajte vi, izvolite, da ne dužimo. Halo. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pošto nisam momentalno u temi, ne mogu da vas dobijem danima, kad su teme za mene vrlo interesantne i kojima ja pridajem važnost, nisam mogla da vas dobijem. Ja vas zovem sada, mada nisam u ovoj temi, htjela bih Nešu da pozdravim. Hvala vama puno, a možemo to kratko onda samo da čujemo o čemu biste? Da, morala sam samo mali uvod da napravim, jednu digestiju da napravim. Koncept emisije vam je dobar, ali previše dajete značaj ovim medicinskim pitanjima, dajte malo geopolitičkim pitanjima, dajte malo više značaja, zbog toga što na svim televizijama lekari gostuju. E, pa niste u pravu, ja se izvinjavam. Na svim televizijama upravo politika, a zdravlje 0, 0, 0, 0. Pa niste u pravu, gospođo, izvinite što je to tako. I to je moje subjektivno mišljenje. E, to je vaše mišljenje, ja mislim da vi niste u pravu, tako ćemo da kažem. Moje mišljenje je da vaše mišljenje nije u redu. Dobro, hvala, prijatno. Pa služite, samo da vam kažem, izvinite, samo da vam kažem, evo, budite na vezi. Da vi znate koliko SMS-ova, koliko poruka i mailova, koliko telefonom ljudi zovu i pitaju a kad će dođe ovaj doktor, a kad će dođe onaj doktor, to je vaše mišljenje, poštujem i cenim, ali mislim da je usamljeno. Da, ali mislim da niste upravo, mislim da previše ovog ginekologa, ne znam, u ime, ovo nije ginekolog, čovjek je gastroenterolog. Previše ga forsirate, a od Šešelja na ovamo, od kada vam je Šešelj bio gost, uopšte niste nikog imali koji bi se malo bavio geopolitikom. Znate, iz razloga, mi obični ljudi ne vodimo politiku, mi vodimo borbu za opstanak. Samo da vam kažem, opet niste u pravu. Bio je doktor Janjić, pa je bio gospodin Draža Anđelković, pa je bio Milovan Drecun koliko juče, sam polako, pa je bio Milovan Drecun koliko juče. I sad kako sad ja mogu da vam kažem da ste u pravu kad niste? Dakle, vodimo računa o svemu tome. I hvala vam puno, hajde da za onih koji jedva čekaju da čuju nešto o zdravlju, popričamo danas o tome. Mislim da vi niste u tom smislu u pravu, jer zaista ovo posvećamo pažnju svim mogućim temama. Zdravlje je pod jedan. To je valjda osnova cele priče. Gospođo, ne daj Bože sutra nešto da vam bude. I vi ćete se javiti i pitati, halo doktore, šta sad da radim? Da, ja bih samo kratko prokomentarisao. Mi i imamo zadatak da prosvećujemo ljude, upravo zato što su svi potencijalni pacijenti. Tako da, vrlo je ovako oštro reći da lekari se puno obraćaju. Lekari u stvari moraju jako puno da budu prisutni među narodom i da saopštavaju na neki razumljiv način pitanje bolesti i kako doći do dijagnoze da bi upravo pacijenti mogli da se snađu, posebno kad su bolesni, onda oni zaista su potpuno zbunjeni, dezorijentisani i treba im zaista pomoći pružiti neki put ka brzoj dijagnostici i lečenju. Naši gledalci naravno imaju pravo da se jave i da pitaju i da učestvuju u priči i da sugerišu i da kažu sopstvene mišljenje, a moje je da kažem da li ja mislim da je to tako ili nije. Ja sam sad rekao nedvosmisleno da niste u pravu, zato što mi zaista posvećamo pažnju svim mogućim temama. Malo smo se sad odvukli. Evo, neko ponovo želi da čujemo baš sad vas. Izvolite. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, dobri čoveč. Odakle zovete? Milan Bilbija iz Republike Srpske sa sjeverozapada, od Prijedora iz Niške glavi. Lepo. Gospodine druže, nešto, podrajam vas i sve vaše goste u prethodnim emisijama i u
idućim koji će doći, da rečem moje mišljenje. Teme su sve dobre, odlične i za narod, za budućnost, za istoriju, za sve moguće što će biti unaprijed. Ja nemam vremena da rečem što ja mislim sve i naravno drugi čekaju da dođu na televiziju. Tako je. Što se tiče tema, super su, različite su, samo bih htio jedno reći. Svi gledaoci koji se javljaju, ne kreću nešto dobro, kratko, jeli teško vas je dobiti, ja vas u zadnje vrijeme nisam mogao dobiti, predviđao sam da će Vučić pobijediti i pobijedio je dobro. Predviđao sam za Šešelja puno više. Ali dobro je, napreduje, nadam se na sljedećim izborima da će biti mnogo više. Sad ste rekli više nego što ste želili i mogli. Hvala vama puno, pozdrav vama iz Beograda. Evo, nastavljamo sada. Doktore, nastavljamo, počelo žestoko. A tako to ide, mislim. Dobro, pa normalno. Hvala vam na vašem mišljenju da su teme, jeste, raznolike su teme. Doktore, ja se dogovaramo prošle desetak dana kako ste bili ovdje. I naravno ćemo nastaviti priču i ovo neće izvoditi, nadam se, biti posljednji put. Kad god budemo mogli, dogovorit ćemo se da dođete. Počeli smo to neko mali uvod, malo predavanje, onako primjereno gledalištu. Treba naći sad neki, to se zove najmanji zajednički imenitelj, da i oni koji to sve znaju o tome, a i oni koji ne znaju ništa o tome, kao što sam ja, nađemo da nam to bude interesantno, jednako interesantno jednima i drugima, i da se neki podsete neke stvari, a neki da nauče neke nove stvari, pa da nastavimo sad, da ne dužimo mnogo. Doktore, koliko je važan pankreas, to smo čuli, rekli ste, svi su organi važni, ali nekako mi se čini, eto, bez tog slepog creva o kome ste sad nešto rekli da je veoma važno, se nekako i može, ali čini mi se da se bez pankreasa nikako ne može. Pankreas je vrlo, vrlo i važan i zagonetan. Pankreas se nalazi retroperitonalno iza trbušne maramice, iza creva, tamo negdje gdje su bubrezi, gdje je slezina, gdje je aorta, gdje je gornja šuplja vena. I onda kada dođe do zapaljenja ili do tumora, to se jako brzo širi, jer pankreas nema svoju kapsulu. I onda ne može da zadrži te procese koji se dešavaju, zato su to prilično ominozni procesi, što znači da slute na jedan vrlo ovako ružan tok. I tu treba biti strašno oprezan. Bolest može da počne podmuklo, a koja bolest? Pa i zapaljenje, koje može biti akutno i hronično, i tumor. To su osnovne bolesti, znači pankreasa. Ovako dosta podmuklo počinju, a onda mogu da se razbuktaju tako da ne možete da ih kontrolišete. I to je ono što je jako opasno. Recimo, kad krene zapaljenje pankreasa, javlja se nekakva mučnina, vrlo često bol u leđima, na primjer. Ljudi ne mogu da leže na leđima, boli ih, misle da je kičma u pitanju i tako. A onda se, na primjer, ispostavi da može da bude u pitanju ili zapaljenje, ili recimo tumor često tako počne. Na primjer, može da se javi samo depresija neka. Nekoliko mjeseci pre početka. Naravno, ne bih volao sad da se gledaoci uplaše. To mi je jako važno da kažem. Ja uvek pokušavam da ne napravim sad neku paniku. Neće svako ko je depresivan, naravno, imati tumor pankreasa, ne daj Bože. Ali kažem, statistički je i to se uočilo. A posebno, kažem, taj bol u leđima, recimo, ili se javi nekakva žutica, požuti čovek, često bez bola. I onda može da se ispostavi da je u pitanju tumor. Šta je sad problem kod tih tumora? Pa problem je što su oni u trenutku kada ih otkrijemo samo otprilike oko 10% operabilni. Znači samo oko 10% slučajeva može da se operiše. A ako se ne operišu, preživljavanje za 5 godine je oko 1%. Samo 1 od 100 ljudi će preživjeti. A ako se operišu, otprilike 10%. To je mnogo ozbiljna bolest. Najčešće je u pitanju duktalni karcinom, znači adenokarcinom tog kanala pankreasnog, oko 90% slučajeva. U 10% slučajeva neki drugi, najčešće takozvani neuroendokrini tumori. Pa bih volio samo i to da pomenem zašto su ti neuroendokrini tumori važni. Oni daju veću šansu pacijentu. Ako ima taj neuroendokrini tumor, on će duže živjeti. Od toga je umro Steve Jobs. On je 7 godina imao neuroendokrini tumor, ovaj koji je Apple utemeljio. I nije uspio da se spasi. Znate šta je interesantno kod tih tumora? Recimo, pacijent je u dobrom stanju, kod tih neuroendokrinih, recimo, tumora pankreasa, u dobrom stanju, onda vi otkrijete da se bolest prilično proširila, da možda čak ima metastaze na jetri i tako dalje. I onda uvek mora da se misli na tu vrstu neuroendokrinih tumora. Zašto ja sad to govorim, a ljudi ne znaju možda uopšte o čemu pričam? Pa to je jedna posebna vrsta tumora u kojima se javljaju neki sindromi kad bolesnik naglo pocrveni, kad mu povremeno pozli. Onda je malo drugačiju jednu sliku i
Tu je onda vrlo interesantno, ima jedan izraz, kaže se kad čuješ top od kopita, misli na konje. To se onda kaže u tim bolnicama, recimo ja sam u Japanu video takvu jednu sugestiju, nemoj maštati o nekim retkim bolestima, jer to puno košta da ti sad odmah kreneš da istražuješ neku bolest koju ima možda jedan u milion ljudi, nego misli na najčešću bolest. Dakle, vi zaista kad biste čuli top od kopita, pomislili biste da je konj tu negde, ali tako? Tako je. Ali ovi koji se bave neuroendokrinim tumorima, da ne bi promašili tu dijagnozu, oni kažu kad čuješ top od kopita, misli na zebre. Zato što je to retko. Ko bi pomislio na zebru kad čuje top od kopita? I zebra je postala čak i simbol neuroendokrinih tumora, pa i udruženje za borbu protiv neuroendokrinih tumora ima znak zebre sad kao simbol baš zbog toga. U svakom slučaju to su ozbiljni tumori, ozbiljne bolesti koje moramo na vreme dijagnostikovati upravo zato što je tumor manji i on je onda veća šansa da može da se operiše i da pacijent može da živi dalje. Jer sad se neko javlja, ja sam mislio da pitam kako da preveniramo sve to, kojim načinom života, da krenemo odmah odatle. Ali ajte sada vi, izvolite, molim vas ako možete, nekako budite u temi. Izvolite, odakle zovete? Halo, dobar dan, ja zovem iz Malzornika. Samo da kažem da ste super, da su teme razne i odlični ste. I sretni vam praznici. Samo toliko, pozdrav, mali Zvornik. Eto, odmah podrška. Pa to tako obično ide. Hvala vama i zaista sam ovako, ajde da kažem zatečen, očekivao sam da ćete sada malo da se možda žalite doktoru što nije loše, iskoristite šansu 16 tercu, ja to volim tako da kažem, ali pitajte, naravno, pitajte sve ono što vam nije jasno ili što vas možda daleko bilo se pomeni s mesta muči. Ali hvala vama, gospođo iz Malog Zvornika, prijaju pohvale, još više prijaju neke sugestije, makako to sad zvučalo možda demagoški, ali i svaka vaša sugestija, pa i kritika, naravno da je dobrodošla u tom smislu. Samo pre nego što tako nešto kažete, razmislite, odnosno dobro razmislite da li to baš stoji ili ne, poput ove gospođe što misli da bi trebalo manje pričati o zdravlju, a oprnuto mislim više o politici. Ne, ja mislim obrnuto. Ja mislim da o politici uopšte ne treba pričati. Ja mislim tako je, bravo doktor, ja mislim da je upravo obrnuto i bilo bi divno, sad mala digresija, ali vratit ćemo se na naš pankres, ako to tako može se kaže, ili priča o pankresu. Nekada je bila ideja da postoji neki praktično kanal zdravlja, da bi gledalci mogli da se informišu non stop, 24 sata dnevno, da dolaze razni stručnici iz raznih oblasti, razni lekari, naučnici ili ljudi koji su tu u toj nekoj priči, nutricionisti recimo. To se u svetu inače dosta gleda, tamo gde postoje. Gleda se, zato sam hoću da kažem. Prosto ne mogu da verujem da mi u ovoj našoj državi nema ni jedan jedini takav kanal gde bi ljudi eto mogli da koriste, pa oni koji misle da politika im je preko glave, a neke druge stvari ih zanimaju, mogu da okrenu telefonom, da se informišu, da pitaju, da gledaju ta predavanja, da gledaju te neke emisije specijalne. A znate zašto je to važno? Mi kad pričamo o nekoj bolesti, evo sad recimo pričamo o bolestima pankrasa. Danas smo to rešili. Ljudi to ne znaju. Jel' tako? Ne treba da znaju čak i mnogi lekari koji se ne bave tom strukom, kao što ja ne znam neke druge oblasti. Sad, zašto je to važno? Pa važno je da steknu opšte informacije, da onda kad dođu kod lekara znaju šta treba da ga pitaju. A on ako dođe i ne zna ama baš ništa o tome, onda bi trebalo sat vremena razgovarati samo sa jednim pacijentom. To je suština obaveštavanja pacijenta o nekim takvim stvarima. I drugo, da znaju kada treba da se jave lekaru i da prepoznaju možda nekakve simptome, neke tegobe, nešto što bi moglo da ukaže na nešto. Da ih uputimo, ali da ih i utešimo, da ih ne preplašimo preterano. Jeste i zato je to tako važno. I zato bi sad možda mogli da iskoristimo šansu u ovoj današnjoj priči da na neki način, kad je pankreas u pitanju, uputimo, odnosno da vi uputite naše gledaoce, šta je to što nervira pankreas? Što ga iritira, što ga dovodi opet, kakav je to način života ishrane pre svega? Pa po onome što sada možemo da kažemo, mi nemamo sad za razliku od creva i pričali smo o tome i nekih drugih organa, srca na primjer, ovdje nema direktno uzročno-posledične veze sa nekim psihološkim statusom u smislu da nervozna osoba provocira, ne znam, nervozni pankreas. To za sada ne postoji kao tako, kao što creva mogu. Ali bilo je nekih ispitivanja, recimo, u vezi sa pušenjem, kafom, sa brojnim vrstom hrane i tako. Pa jedno vreme se optuživala kafa za povećanu incidencu karcinoma pankreasa, na primjer. Međutim, najnovi radovi govore da to nije tako. Sada jedino što se preporučuje, što je jasno dokazano, to je da treba ostaviti pušenje kad je u pitanju pankreas i da treba modifikovati hranu, recimo, da se uzima što više maslinovog ulja i ribe.
mediteranski način ishrane? Mediteranska ishrana za pankreas bi bila otprilike idealna. E sad, ono što je problem, ja bih se samo vratio kratko na upale pankreasa, koje mogu biti akutni i hronični, jer kaže se da oko 9 do 10 puta češće se tumor dobija kod onih koji imaju pankreatitise, znači kojima prethode zapaljenje. To su upale. Kad se kaže itis na kraju, onda je to zapaljenje. Znači, ono može biti akutno i hronično, znači može naglo nastati, ali može biti i hronično, a to znači da duže traje, mesecima, godinama, i pankreas polako poprima jednu fibroznu, kvrgavu strukturu, znači jedno tkivo koje nije funkcionalno ga prožima, i onda gubi svoju funkciju. Tako da onda dođemo do toga da ljudi mršave, da ne mogu da upijaju hranu, ne može da radi sve ono što treba da radi, dobijaju šećernu bolest i sl. Vi ste prvi u jugoistočnoj Evropi radili biopsiju pankreasa. Pa jeste, ja sam prvi, to je bilo, čini mi se, 2000. godine, ali ono što je interesantno, pomenuo sam malo pre ove neuroendokrine tumore. 2004. smo u World Journal of Gastroenterology objavili rad, kad sam ja uradio biopsiju jednog malog milimetra, 1,2 cm veličine, takozvani silent neuroendokrini tumor, tihi, koji nije davao nikakve posebne simptome. Međutim, uočili smo tu jednu malu promenu i onda sam ja uspio iglom da to naciljam kroz želudac da ubodem, i onda je bio dokaz da je to neuroendokrini tumor, i to smo objavili. Tako da je to bilo sjajno, 2004. godina. Ide dalje priča da ste jedan autor evropskog vodiča za enteralnu ishranu, koja bi mogla... Jeste, baš za regiju, baš oko pankreasa smo pisali, da. Pa to je interesantno, tada smo zvanično objavili, to je sad stav u celom svetu i vrlo citiran je taj vodič, to je zvanični evropski vodič koji se uvek kad se o toj enteralnoj ishrani govori, citiraju to naravno, da je obavezno uzimati enteralnu ishranu još u trenutku kada krene jak napad akutnog pankreatitisa. Zašto je ovo važno? Pa ranije je uvek stav bio da odmah mora da se obustavi ishrana i da pacijenti praktično danima ništa ne jedu. Međutim, eventualno su im davali infuzije neke. Međutim, onda smo mi shvatili da je jako važno da bi se crevne resice održavale koje upijaju hranu, da bi se funkcionalnost pankreasa kako tako održavala, ipak važno unositi određenu vrstu hrane putem creva. E, to se onda zove enteralna ishrana, to su posebni preparati u flašicama, gde je hrana koja je prilično onako već rastvorena, ono što bi enzimi pankreasa uradili, delimično je to već urađeno, kao takva je stavljena u flašicu ta vrsta hrane. I onda kad pacijent to pije u gutljajevima tokom dana, ona se mnogo onda lakše upija, pankreas ne mora mnogo da se angažuje oko toga, ali ipak pomalo radi, tako da mu se daje mogućnost za bolji oporavak. Doktore, je li dobro da pankreas radi ili ne radi? Znate, pa nemaš mi nas pitati. Kaže, pazi, kad jedeš, šta jedeš, postoje tu neke različite metode. Zašto? Zato što kažem da ne izazivamo pretjerano rad. Ja sam to pročito... A pazite sad... Rad pankreasa. Sad opet druga metoda je kao češće, pogotovo neko imaju šećer. Treba da jedu svaki sat. Pa interesantno, gledajte, kad dođe do pankreatitisa i kad nastane hronični pankreatitis, to je ovo što smo pričali, koji dugo traje, i kad se pankreas onako u dužem vremenu oštećuje i sve mu funkcija slabi, onda u jednom trenutku nastaje takozvana pankreasna insuficijencija. Onda on više nije dovoljan sam po sebi, ne radi dobro, ne luči dovoljno te enzime i hrana više ne može da se upija. I jedan od prvih simptoma koji nastaje oko 75% slučajeva, to je takozvana steatoreja, povećana količina masti u stolici. Lepljiva stolica za šolju, za WC šolju i tako dalje, prepoznaje se znači. I to bi, ne mora uvek, ali i to ukazuje, dakle, da možda postoje neki problem u lučenju pankreasa. Zašto ja sad ovo kažem? E pa zato što je jedna terapija za mršavljenje. Sastoji se u stvari upravo od toga da se blokiraju pankreasni enzimi koji treba da omogućuje mas da se razloži, da se upije, već teraju da ona kao takva da se izbacuje. I onda ideja je da neupijanjem masti vi dovodite do toga da će čovjek da mršavi. Tako da ste vi, klinički se simulira u stvari neka vrsta pankreatitisa. On dobija stolicu putem, mislim, ne izaziva to upalu pankreasa, ali po simptomatologiji, nekada oni mogu da imaju tegobe i dosta masti u stolici.
Tako da je ideja, to što ste pitali da li je dovoljno, pa oni upravo blokiranjem... Bili su neke pilule koje su se bilo na skupe pare, da. Koje su blokirale ovaj, u to, tako je, pa to, pa to je ideja. I onda, znači da... Vidite kako dolaze, sećate se u prošloj emisiji ste pitali oko resekcije creva u cilju šavljenja, skraćivanje volumena želuca, pa sad imate blokiranje, znači u stvari blokiranje enzima, pankreasa, dakle svih tih prirodnih stvari. A jednostavno treba da se probuši kašika, tako kaže narod. Malo smanji, brate, prijatelju, pusti pankreas, creva i želudac da radi svoj posao. I fizička aktivnost. Fizička aktivnost, pričat ćemo o tome. A sada vi malo ste sačekali, neka nam bude oprošteno. Izvolite, odakle zovete? Halo. Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Novog grada. I kako je u Novom gradu? Pa oblačno, kiša pada, onako prohladno. Kišica, a? Potrebno vas nešao i doktora. Doktor Milinić? Da, puno vas pozdravljam. Imam jedan problem. Pre par dana sam imao kao napad bubrega na desnoj strani gdje si bubreg. Išao sam na hitnu, dali su neku injekciju i ovaj, to je kao malo popustilo, pa me doktorica uputila internisti da uradi RTG snimak, znači ultrazvuka bubrega. Doktorica, specijalista, internista mi je to uradila i kaže na bubrezima nema ništa, nema kamere, nema mulja, po njoj nema ništa. Međutim, našla je kao na jetri da imam neke dvije, tri po njoj neke tačke, pa mi je sad uputila da idem raditi se te snimak abdomena RTG nešto. Pa me interesuje šta bi to moglo da bude. Šta je to? Inače sam ja ranjen u ratu, imao sam tri teške operacije, ranjen kroz ruku, stomak i tako. Pa me ono uputila, pa čujem nešto od doktora po tom pitanju. Nemojte da prekidate vezu ako bude neko pod pitanje. Sačekajte, samo malo čućemo doktora koliko je moguće ovako uopšte. Ja bih samo pre toga, osim tog bola koji ste imali pa su posumnjali na bubrege, ili imate vi neke druge tegobe? Pa nemam. Ono od ranjavanja, imao sam tri teške operacije, ali tad nisam imao nikih problema. Do sad tri par dana... Da li su prilikom tih operacija nešto radili na jetri? Ne. Dobro. Onda, prvo što morate da uradite, to je da se uradi CT pregled trbuha, to znači skener trbuha, da se vidi kako te promjene tačno izgledaju i koja im je veličina. I tu će već moći ovako dobrim delom da se kaže na šta se sada sumnja u ovom trenutku. Ako bi se sumnjalo na neku vrstu tumorskih promjena, opet kažem, ne bih volio da vas plašim, ali razlog zašto vas šaljuje upravo da se tako nešto pogleda, onda će morati da se uradi još čitav niz nekakvih pretraga. Prvo, to su određeni tumorski markeri. U prvom redu alfa-fetoprocein CEA CA19-9. To vi ne treba da pamtite. Vaš lekar će vas uputiti da se to iz krvi izvadi i odredite. Oni mogu da nam ukažu na neki organ. CA19-9 je marker koji, recimo, govori o pankreasu. Konkretno? Da, CEA, taj karcinoembrionalni antigen, on govori uglavnom o crevima najčešće. A alfa-fetoprotein o nekom primarnom procesu na jetri. Tako da će oni već možda moći nešto da ukažu. Zatim, laboratorija kompletna može puno da nam kaže. Ja čujete? Dobro. Znači, iz krvi. Zašto se vadi krv? Pa zato što postoji niz... Samo trenutak. Dok doktor priča, vi ćutite, jer ne možemo da... Razumete? Sačekajte malo. Postoji niz biohemijskih parametara kad se rutinski izvadi krv, koji ukazuju na određene organe. Pa onda, ono što piše, znaju gledalci koji su vadili krv, AST, ALT, bilirubin, to govori za jetru, na primjer. Amilaza, lipaza, oni govore za pankreas. Urea, kreatinin, oni govore za bubrege. Tako da postoji čitav niz, onda imate šećer, on također govori o endokrinoj lučenju pankreasa i niz drugih koji, znači, ukazuju na određeni organ. I onda vi brzo već se onda orijentišete i krenete ciljeno na određeni organ. I tu je jako važno, zato sam pitao gospodina da li imate gobe. Ako imate gobe, ciljano istražujemo mesto gde se javljaju te gobe, mada nekad u medicini postoji ta neka mimikrija klinička, pa onda, recimo, neko imate gobe na jednom mestu, a problem je na drugom, ali dobro, to nije lako, naravno, uvek uspostaviti dijagnozu, ali
Prvo što mora da se uradi, evo samo da mu još ovo kažem, pa a, pitajte ako želite nešto, znači posle skenera doneće se odluka. Ukoliko se ne nađe negde gde bi ciljano mogli nešto da tražimo, onda je najbolje uraditi ciljanu biopsiju jetre. Dakle, tu promenu koju su videli, jednu, dve, tri, odabere se koja je najzgodnija za to da se iglom uđe u nju, to ništa ne boli. Uđe se, znači, dobije se lokalna anestezija, uđe se iglom kroz trbuh u tu promenu, uzme se materijal za analizu i to će nam tačno reći o čemu se radi i šta treba dalje da se radi. Da li ste čuli sve ove savete? Sve sam čuo, hvala vam puno i puno vas pozdravljam. Puno pozdrav. I mi vas zaista puno pozdravljamo, pozdrav odavde iz Beograda, pa boga mi možemo da kažem i pozdrav iz Bijeljine, kako hoćete, i još ako hoćete i dalje, pozdrav iz Herceg Novog, što da ne, i tamo. Da se preuzima, se gleda, da. Novi trener preuzima direktno da, da, novi televizija, dakle, dakle direktno distribuira ovaj program. E, dobro. Došli smo do toga, evo sad ja ovde imam niz nekih podsjećenja, ovde nekih crtica o kojima treba da pričamo. Ako neko ima problem sa žuči, neću da vam kažem, poznajem čoveka, mnogo ga dobro poznajem, gotovo kao samog sebe. Govorite o sebi, naravno. Pa normalno, slatko mi je to. Ne javio se jednog, ja sam digresija pala, ali, ali pričajte o promenite sebi. Promenite ovo u Neša televizija. Da, Neša televizija. Dakle, najstaći mi je kad se neko javio, kaže imam prijatelja, komšiju, da, da, evo da, muči da. Ga to, to ja, ja ga ovako, ne gledam ga, ne vidim ga, ali kao da ga vidim, kaže prijatelj. Pa imali smo to u prošloj, da. Pa to, bravo, evo, znate, znate o čemu pričam, tako, baš tako. Taj što ga znam dobro. Ima, našli su neki polipčić unutra izgleda i našli su neko kamen, neke kamenčiće unutra i ovako su ukazali na problem koji može da dovede i do jako velikih smetnje, da tako to ja laički kažem. Jasno. Baš kad je pankres u pitanju. Doktore, kako? E, pa, koliko se to važe interakcija? Dobro da ste naišli sad na ovaj deo, jer sad ćemo upravo da objasnimo mehanizam kako nastaje zapaljenje pankresa. Ajde, to je to. Prvo ovako, u konkretnom slučaju tog vašeg prijatelja Neše, Palovića, bitno je, znači, stvarno razlučiti da li je polip ili je kamen. To uopšte nije isto i to nije kad su mali, nije lako ni razlučiti tačno šta je. Postoji način kako ćemo mi videti da li je kamen ili je polip. Dobro. Polip je jedno, kamen je drugo. Ako je kamen, dobro, bitno je koliki je. Zašto? Mi, ako već moramo da vidimo kamen u žučnoj kesi kod nekog pacijenta, volimo lično da je veliki. To deluje paradoksalno, ali što je veći kamen daje veću sigurnost. Jer on ne može proći kroz žučnu kesu, on daje bolove, on daje tegobe, ali otprilike to je to. Zaustavi se na tome i onda eventualno ako se ovaj učestalo javljaju tegobe, mi ćemo reći da treba da se izvadi ta žučna kesa. Mi ćemo reći šta je problem kad je kamenje sitnije. Zato što ti sitni kamenčići mogu da prođu kroz žučnu kesu, jer kada nastaju bolovi zbog kamena u žučnoj kesi, u stvari oni nastaju tako što se žučna kesa grči i jer želi da ispusti žuč, onaj rezervoar žuči, da bi se lučile masti, da bi se rastvarale masti. Zato mastan obrok će podstaći žučnu kesu da se više grči i onda u tom grčenju, ona ako ima kamen u sebi, ona ga gurne sa, i on krene da izlazi. E sad, ako je veći, neće moći da izađe. Ako je manji, proleteće kroz žučni kanal. I može da se zaglavi u žučnom kanalu. A videli ste, na početku ste pustili onu animaciju koja se tačno ponovno, vidi. Možemo još jednom da gledamo. Da, mogu tačno da vam sad to... Ajde, pustite ponovno animaciju, molim vas. Režio. Pa će doktor... Evo, sad možete nastaviti, doktore. Pa kako bude išlo slike, tako ćemo možda nešto vidjeti. Dakle, pankreas, rekli smo to, pa kroz sredinu pankreasa, tačno kroz sredinu, prolazi pankreasni kanal. Dobro. On se sada ne vidi u ovom trenutku, ali vidjet će se malo kasnije. I onda ovo zeleno, naglašavam, je žučna kesa. I kada iz tog zelenog, iz te žučne kese, krene da izlazi kamenčić, on prolazi kroz celu ovu celastu strukturu zelenu. Lučno, da. I vidite da u jednom trenutku se tačno nalazi na istom mestu gde se izliva i pankreasni kanal. Dakle, oni izlaze zajednički kroz jednu takozvanu papilu, ulaze u 12-palačno crevo. To se zove Vaterova papila. Tu su dva kanala, znači jedan kanal koji izlazi iz pankreasa, on nosi pankreasne sokove, a ovaj zeleni kanal iz žučne kese, on nosi žuč. I oni u jednom trenutku se sustiču u zajednički kanal. I sad, ako je unutra bio kamenčić u žučnoj kesi ili više kamenčića, ti kamenčići će krenuti da izlaze iz žučne kese i upašće u taj zajednički kanal. Pa ne samo što će sprečiti da žuč izlazi iz žučne kese kroz taj kanal, jer oni se dole nalaze zapuše, nego i pankreasni sokovi sad više neće moći da prolaze, jer su oni zapušili i prolazak pankreasnog soka.
I zato tada nastaju i pankreatitisi. Aha. Tad se onda upali pankreas. A zašto? Pa pankreas luči enzime, evo sad se to vidi, tačno ovo zeleno što izlazi iz pankreasnog kanala, sad ulazi tačno u mesto gde se sustiče i ovaj gore zeleni kanal od žučne kese i ako je tu kamenje, onda ne može da izlazi ništa više odatle. E sad, pankreas luči enzime koji su takozvani zimogeni. Što to znači? Oni će se aktivirati tek u tankom crevu. Neće se aktivirati u samom pankreasu. Ali, ako postoji kamenje koje je zapušilo izlaz, onda će pankreasni enzimi koji rastvaraju hranu da se aktiviraju već u samom pankreasu. Pa šta će da rade? Pa rastvarat će njeg, bravo. Znači, ponašat će se kao da je pankreas hrana. Lele. I počet će da ga razgrađuju, da ga vare. Da vare samo kada. Zato su to strašno opasna zapaljenja. Jer to su, počeo od tih blažih oblika seroznih pankreatitisa, mogu da se javljaju ti teški, hemoragično, nekrotični pankreatitisi, kad pankreas počinje maltene da se raskuvava, da potpuno se raspada i da krvari. To se zove hemoragično-nekrotični pankreatitis i to su jako teška zapaljenja koja dovode često do šoknih stanja. Znači, pacijent mora biti hitno hospitalizovan u jedinice intenzivne nege i često padaju u metabolički šok. To znači da gube svest, da im pada krvni pritisak, da dolazi do poremećaja svih mogućih parametara, da ulaze u poremeći srčanog ritma i tako. Sve to je. To su znači... Doktore, neko pokušava da se uključi, bez obzira što su ove slike, neka idu slike, a odakle vi zovete? Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dragan je Banja Luka. Dragane, kako je vreme u Banja Luci? Pa, kišovito. Prohladno, kišovito. Isto koji je ovde, pa dobro. I šta kažete, Dragane? Pozdravim voditelja i doktora. Da, i šta kažete, Dragane? Prije 4 godine imao sam operaciju, nagla upala je bila. Pankreasa? Da, da. Pa sam proveo malo te ne 6 mjeseci u bolnici. Malo te ne, malo kuća, malo bolnica, malo kuća, malo bolnica, nisam smjelo operaciju vršiti radi upale, stomak je bio natukao i bilo je dosta gnjoji, 5-6 litara. Uf. Izašlo je. Malo te ne, jedva sam se izvukao, kako da kažem. I hvala Bogu, evo, danas ništa ne osjećam, sve je u redu, malo šećer je povišen, držim ga pod kontrolom, 7,80 i tako. Pa, sad recite, Dragane, samo da vas ja pitam, jeste sad od tada do danas promenili način života, način ishrane? Pa jesam, puno se krijećem i hrana, kuvanje većinom, hrana mi dovela do toga. Aha. A jeste koristili alkohol? Prije 20 godina. Ajde. Kod muškaraca je najveći razlog za nastanak pankreatitisa alkohol, a kod žena ovi kamenčići o kojima smo malo pripričali. Da. Znači, kod mene nije alkohol. Pa dobro, mislim, kamenčići, ne, kamenčići su i kod muškaraca. Ali do tada je bilo svašta i na ratištu. I vi ste isto bili, jel? A znate li da i udarci mogu da dovedu do pankreatitisa? To je, recimo, najčešći razlog pankreatitisa kod deci. Udarac u trbuh. Da, pa dobro. Pankreasni kanal, zato ako je bio na ratištu, nije ni to isključeno kao mogućnost. Da. Dobro, bavio sam se fudbalom dosta, pa moguće svašta da je. Dragane, li imate neko konkretno pitanje kad ste vi u pitanju? A ništa, samo da pitam doktora za ishranu još i ne troši nikakve lijekove. Aha, to je... Da vam kažem, to je već jako dobar znak. Samo mi još kažete kolika vam je telesna masa, odnosno... Ja sam imao 107, 108 kg kad sam imao upalu, a sada sam 98 imao. Odlično. A prilikom operacije, pa jedno 68 sam imao prilikom operacije, dosta sam, 30 kg sam onošao. Koliko ste visoki? 185. Dobro. Odlično. Znači, zašto ovo govorim? Hronični pankreatitis podrazumeva da je skoro 90% tkiva pankreasa oštećeno, da on ne može više da dovoljno luči te svoje enzime i tu mi imamo problem, onda mora da se radi nadoknada tih pankreasnih enzima uz hranu. Samo kažemo Draganu, hvala Dragane, puno na uključenju, pozdrav da bi neko još mogao se uključiti, svakako veliki pozdrav iz Beograda. Čim on te lekove ne uzima? I čim on ima takvu telesnu masu u odnosu na svoju visinu, on je u odličnom stanju, znači on nema nikakvo oštećenje koje iziskuje neke posebne dodatke ishrani. Što ste rekli sad ovo? Ne izaziva neki poseban strah i može da se hrani normalno, to sam htio da kažem. A rekli ste nadogradnja? Nadoknada. Da, substitucija enzima pankreasa mora da se radi kod onih koji ne može, ne, pa normalno, pa ako ne može pankreas da luči, morate to vi da nekako dodajete pacijentu. Ajmo sad da pričamo
malo o tom načinu ishrane pre. Pre nego što se dogodi bilo kakav maler, uključujući način života, uključujući eliminaciju alkohola, pušenja i svega toga. Zašto? Zato što da iskoristimo vaše prisustvo ovde, da nekako podučimo sve oni koji sad u ovom trenutku gledaju, da ih na neki način i uplašimo ako je potrebno, da bi shvatili najozbiljnije o čemu vi pričate. Ja sam pokušao sada da budem malo i duhovito, ali veoma ste me ovako lecnuli. Ne. Pričama. Ozbiljno vam kažem, doktore. Dobro, doktore, svako kad ode kod lekara, zna da će da neke malo šire pretrage, da su lekari ti koji tu na ustanove neki kvar. E sad, postoje valjda u mili procentima ljudi koji su apsolutno zdravi. Ja ne znam da li uopšte takvi postoje. Pa ne zna si ni definicija šta je zdrav čovjek. A ima jedna, samo još jedna mala digresija. Jedna vaša koleginica je u jednom trenutku na jednom seminu održala predavanje u Makedoniji: zdravo je biti bolestan, bolesno je biti zdrav. Misleći da ljudi koji često zaglave od nekih iznenadnih tumora i nekih takvih fatalnih stanja, kažu, pa dotle nisam nikada bio kod lekara. Izgleda da to jeste neka vrsta greške. Treba dozvoliti organizmu da se bori kad god ima šansu da se bori. Znači, ne treba odmah pribjegavati nekim radikalnim medikamentima. Pa dobro, da vam kažem, to je sad... Da, temperatura nije loša ponekad. Jasno. Pa dobro, sad, naravno, nego, htio sam da kažem, kad filozofski sad malo pogledamo na sve to, onda je pitanje uopšte šta je zdrav čovjek i koji je prag tolerancije prema nečemu. Neko, malo da mu nije dobro, on to podigne na takav nivo i trči odmah kod lekara i tako dalje, kao da je ne znam kako bolestan, a ima nekoga ko prosto disimulira tegobe, nenamerno, podsvesno, takav je, ili je gorštak, ili nešto, i onda on prosto ne uzima to mnogo za ozbiljno, a iza toga može da krene neka mnogo teža bolest da se krije. Tako da, kad dođe nekom i vrlo često to slušamo, kaže, iz punog zdravlja sam se razboleo i tako dalje, a vi vidite da je recimo neka proširena maligna bolest ili nešto, onda morate malo da začečkate sad po toj priči šta to stvarno znači to puno zdravlje. Tako da je to izgleda relativno za ove ljude. Ali se vratimo ovo što sam pitao, to je neki savjet u tom nekom preventivnom smislu. Da, pa evo sad ću vam kažem prvo što se same ishrane tiče, da malo demistifikujemo to. Jer ja sam baš svedok toga da pacijenti vrlo često očekuju od nas da im izvadimo nekakve jelovnike ili da im prosto diktiramo šta će sve da jedu. Ja im onda objasnim da je stvar u tome da postoje određene bolesti gde mi moramo da damo precizne smernice u ishrani, ali da je najveći broj oboljenja ne zahteva posebne jelovnike. Zašto? Zato što je svaki čovek različit. Svaka individua ima svoj različiti genetski sastav i svoj različiti mikrobiom, ono o čemu smo ranije govorili, te mikroorganizme koji onda opet utiču na i rastvaranje hrane. Tako da moramo da vodimo računa o tome šta nekome prija individualno. Znači, bilo bi potpuno neprimereno da ja sad vama pričam kako treba da se... Ja moram da vam dam opšte smernice, moram, to je moj zadatak, ali opšte. Ali ne da idem u previše velikih detalja. Zašto? Kod kamena u žučnoj kesi uvek se govorilo pacijentima, i dan danas to najveći broj lekara radi, da ne jedu jaja. Međutim, istraživanjima ozbiljnom se utvrdilo da tek nekih 30-50% pacijenata bi imala te gobe ako pojedu jaja, a imaju kamen u žučnoj kesi. Ostali nemaju nikakav problem sa tim. Pa zašto da im onda uskraćujete teorijski, iz teorijskih razloga? A šta je teorijski razlog? Pa u jajima je holesterol, to je masnoća, a kada je povećan unos masnoće hranom, onda žučna kesa mora da dopumpava žuč da bi se ta mast rastvarala i to je razlog zašto mi teorijski postavljamo mogućnost da će tada doći do pokretanja napada kamena u žučnoj kesi. Ali u praksi se pokazalo da negde od 50-70% ljudi neće imati taj problem. Pa onda nećemo da im kažemo nemojte da uzimati, nego ćemo im reći ako vam smeta, vi nemojte to da radite. Znači, na nama je da damo opšte principe, da se jede umereno, da se jede raznovrsno, da se jede uobročeno, znači na vreme, i da se uzima određeni broj obroka. Ne malo, ne jedan dnevno, ne previše, stalno nešto grickati, nego kaže se 3 obroka, 2 užine, pitanje je sad u ovom ritmu, tempu života, koliko čovjek može uvek da se pridržava svega toga, ali to su te opšte smernice. A šta unutra? Pa mora da sadrži određeni procenat belančevina, masti, ugljenih hidrata,
zna se naravno tačno taj odnos, s tim što je jako važno reći da ukoliko postoji neka bolest, e onda se radi korekcija. Ako neko ima šećernu bolest, pa mu dajem savete o ishrani, naravno da moram voditi računa da onda on ne može dobiti isti savet kao neko drugi ko nema šećernu bolest, je li tako? Naravno, ko ima pankreatitis. E sad, preventivno intervenisati u ishrani kod pankreatitisa se ne može mnogo. Znači, tu nema neke posebne smernice, osim naravno ovoga o čemu smo pričali, ali to su već štetne navike, ne može se govoriti o ishrani kad je alkohol. Evo da spitam konkretno kada je alkoholizam u pitanju. Kako je to sad? Zašto oni koji vole više da popiju su više izloženi tome? E, tu je isto interesantno, da, ali treba prvo da vam napomenem da kaže se ovako, ko redovno konzumira alkohol, on ima veće šanse da dobije cirozu jetre. Ako pulzativno uzima alkohol, znači povremeno se opija, ali ne redovno, ali u većim količinama uzme povremeno, onda je on više sklon da se razvije pankreatitis. Znači dve različite vrste oboljenja, ali tako razlika u načinu pijenja. E sad, zašto to dolazi? Pa isto se tako smatra da onda dolazi do toksičnog dejstva na sam pankreas i da može da dođe onda do ove prevremene aktivacije enzima u samom njemu i da se povećava propusnost pankreasnog kanala. To je jedan od dva osnovna razloga zašto nastaje pankreatitis akutni, je ili ona aktivacija enzima u samom pankreasu, što sam vam govorio kad dođe do ove blokade, ili do povećane propusnosti pankreasnog kanala, pa onda enzimi počinju da izlaze iz kanalića u njegovo tkivo i da se aktiviraju u samom pankreasu. Tako da... Čini mi se nekako da taj pankreas sam sebi je najveći neprijatelj u određenim situacijama. Pa jeste. Ja to ovako laički, ja sam stvarno građan da sam laik, jesam, i to moramo da razlučimo, nisam, naravno, osim što sam se malo informisao o temi. Pa niste, ali što kaže gospođo, što vam više doktora bude gostovalo, vi sve više znanja stičete. Da znate da ste pravo. Pa jeste tako. Evo taj prozvani doktor Milošević Vanja, toliko se, on se baš iskreno... Inače je sjajan, moj kolega, mislim, ja ga znam. Pa znate se, verovatno, ali on toliko strastveno već sada shvatio svoju misionarsku ulogu, kao i vi. Ali što mi iskoristite sad priliku, pa da odgovor na to bude ona žena o kojoj ste mi pričali, koja je došla u emisiju... Bila tu. Koja je, gledajući emisiju, spasena je glava. Nije toga još. Ona se dobro... I nije jedina, nego je ona došla pa rekla... Nije, bila toga i to je. Kad mi smo rekli, jedan grob manje, bilo gde na planeti. Bilo gde na planeti. A eto, to je odgovor na ovo. A da je politička emisija, šta bi bilo? Bilo bi malo više, ali u obrnutom smislu. Nećemo to sad, daleko bilo, tu da se pomeri s mesta. Izvolite vi, javljate se odakle i sa kakvom idejom. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, malo ste sačekali... Srdačan pozdrav za Nešu i doktora i jedno kratko pitanje. Izvolite. Da li se u liječenju primjenjuju magneti i kako djeluje bioenergetičara na liječenje tih bolesti? Nije to uopšte loše što ste postavili to pitanje. Hvala vam puno, dakle se zali samo da pitam. Da kažem, doktore, izvinjavam se... Ja imam jednu knjigu o magnetima i u toj knjizi u stvari se opisuju mnoge stvari i mnoge bolesti koje se liječe magnetima. Pa me sad interesuje vaše mišljenje koliko je to uspješno i šta to znači kao i preventiva, ne samo za liječenje. Odakle zovete samo da čujemo? Istočni dio Republike Srpske. Hvala vam puno. A imao sam čast da budem i vaš gost tu lično, tako da... Jel jeste? Da, imao sam to zadovoljstvo u tom lijepom narodnom ambijentu. E, bravo, dragi prijatelju, hvala vam puno, pozdrav odavde, vama i vašima, a da čujemo sa doktorom. Medicina ima stav o tome, ali moram samo da se osvrnem ukratko kako medicina danas razmišlja. Znači, donedavno, do pre jedno 20-30 godina, imali smo takozvanu empirical based medicinu, znači medicinu zasnovanu na iskustvu. Sad imamo evidence-based medicinu, medicinu zasnovanu na dokazima. I sada, iskustvena medicina je bila takva da kad jedan ugledni lekar iznese slučaj pacijenta koga je izlečio, onda to bude usvojeno kao način lečenja. Imalo je svojih to mana i vrlina. Mana je, shvaćeno je da je u tome jer su ljudi individualni, imaju različite, rekli smo već, različiti genetski sastav i mnogo toga, tako da nije moglo uvek da se sve primeni isto na različite pacijente. Medicina zasnovana na dokazima kaže sledeće, uzmeš grupu pacijenata koji nešto rade i grupu pacijenata koja je malo drugačija, pa gledaš u čemu se razlikuju ili jednoj daš jedan lek, drugoj daš neki drugi lek i gledaš koja će bolje proći.
I onda to su dokazi, to se ubaci, to se u statistički program, pa se izračuna i to je ta onda medicina zasnovana dokazima. Problem u ovom pitanju, znači kod magnetoterapije, što ja znam šta je to, ja znam šta je magnetoterapija, me zanimaju tako stvari, ja dosta čitam o svemu tome, prosto moramo da se obrazujemo, ali nigde to nikada nije ispitivano na način da bi dalo neki dokaz. Mora da postoji dokaz. Mora, a ovo je, to su iskustvene stvari. Vi stavite neko magnet, teorijska postavka je dobra, zato što svaka ćelija ima određene svoje i polaritete, počevi od subatomskih čestica koje se u njoj nalaze, i naravno da je ideja da možete delovati na to. Ali u praksi za to dokazi ne postoje i to je nešto, jedina od tih nekih, nazovi alternativnih pristupa i grana, je homeopatija koja je na neki način priznata kod nas. Ona je priznata od strane Ministarstva zdravlja. Međutim, problem je, sad ja ne bih volio da polemišem, da me neko pogrešno shvati, ja prosto govorim kao lekar koji čita. Izašli su sada posljednja saopštenja nekih ozbiljnih radova gde recimo i homeopatija je dovedena pod veliki znak pitanja. Jeste? Da. Bioenergija? Bioenergija ima sličnu postavku, tu su rađeni neki pokušaj ispitivanja da li neko zaista ima nekakva zračenja koja bi mogla posle toga da prouzrukuju nekakve događaje u telu ljudskom, ali nikada ništa ozbiljno nije dokazano. Imamo, izgleda, još jedno uključenje, ja vas molim da to spakujete nekako u 30 sekundi, imamo ukupno još 2 minuta i 30 sekundi do kraja ovog druženja do vesti. Budite brzi, izvolite. Dobar dan. Hvala vama puno. Kažem, ako možete malo brže, imamo jako malo vremena. Mogu brže, kako da ne. Operisana sam 2 puta od raka pluća. Da li me čujete? Čujemo. Dobar dan. Iskinuli su mi 8 metastaza sa glave. I sad je normalno, nalazi se dobro. Međutim, oni pretpostavljaju da sam ja sada dobila reumatsku groznicu koja dolazi, da li možda od kemioterapije koju sam imala, a 12 kemioterapija sam imala, i imam jake bolove, tako da sam samo to, nemaju nikakav lijek da mi daju, osim kortizona i morfijuma, što normalno dolazi, mislim, i do povećanja kilaže i svega toga, iako sam jak. Samo pitanje, molim vas, gospođo, još minut imamo. Još minut imamo, samo pitanje konkretno ako imate. Konkretno pitanje, da li ima neki lijek za tu moj reumatizam koji ne znaju odakle dolazi? Hvala vam puno, draga gospođo, puno pozdrava odavde iz ovog studija. Evo da čujemo doktora kratko. Moram da priznam da mi nije jasna uzročno-posledična veza reumatizma i ovoga o čemu je sad pričala. Mislim da su to dve različite bolesti. Bojim se samo da ne misli, ako ima bolove u kostima i mišićima, da je to proglašeno za reumatizam, a da bol može da bude druge prirode čim dobija te opijate. A ona dobija regularnu terapiju protiv bola za fazu bola u kojoj se sada nalazi. Meni je otprilike to jasno. Meni je jasno da smo došli do kraja ovako u hipu, dakle, skoro 50 minuta neto razgovora. Doktore, zaista hvala od srca i držim sebi za pravo, dajem sebi da vas pozovemo ponovo vrlo brzo. Maš tako misliju, mislim da je zdravlje broj 1 i na pravo mesto. Znate što kažem? Misle ljudi dobro. Upravo taj vaš kolega Milošić kaže, često citira onu rečenicu, bolestan čovjek ima samo jednu želju, a mi zdravlje imamo milion nekih želja. Tako je. To je suština. To je suština. Hvala još jedan, doktore. Idu vesti, a onda stižu naši prijatelji iz BN televizije.